Dobro se vratio. Hvala. Postavljam da te vuklo srce ovde i da ti je bilo teško kad si igrao protiv nas, ali dobro, sve je to sport. Evo, ponovo si, ja mogu kažem, kući, kao kući. Pa, ovo je moja druga kuća. Tako je. Uvek je lepo vratiti se ovde i mislim tu smo svi, evo, i John se vratio. Nadam se da ćemo da ostvarimo dobar rezultat ove sezone. Tu je Marko kao trener, znamo se dobro. To je Raške sad i sportski direktor. Tako je, tako još ako ga ubedimo da malo odigra. Tako je, da, u nove godine. Tako, tu oko nove godine, da. I tako. Znaš, konkurencija je žestoka, kažu, svi se pojačavaju. Tako, svi se pojačavaju, bit će jedna zanimljiva sezona. Dobro. Svake godine hoćemo to prvo mesto, hoćemo li ga najsad. Ajde, pa, da ne bude prvo, da budemo u vrhu. Nadam se pa da ćemo... Pa ako se ukaže prilika. Ako se ukaže prilika, naravno, zašto da ne. Levica je spremna? Spremna, naravno. Dobro.